Ćao narode, evo nas u jednoj epizodi Battlefront Star Warsa, gdje ćemo malo da razbijamo nubove, kao i uvek. Pa, kontam jedno 1.20 možda skoro, ništa manje, ništa više. Ne znam zašto sam uzeo ovu pušku, ja sam totalni noob i nemam pojma da igram ovo, instalirao sam pre par sati. Ali, bože moj. Ću, mrtav si, kokoško. Ujebote, pa ja ubio sam neko. Ne! Haha, putalo jedna, misli si na mene. Na mene si mislio, kretenu jedan. Skoči bre, budalo jedan, šta se zabo. Ala, šta se ovdje dešava? Ala, pa ja još ubijam ljude. 4-1 jebote, prvi sam. Ovo je previše lako. Ovo je previše lako. Kako ovaj leti? Skok? Ne. Ćiu. Za malo ja. Prvi sam. Ovo je nešto baš slabo. Puška je nešto slabašno, ne, tako da me ubiju. Ne, tako da me ubiju. A gdje je muzika? Tipa ču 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 čuru ču čuru. Čuteću. Čuteću i nadat ću se najbolje. Ja uplaši me jebote. Ljudi, kako vi to aktivirate? Šta je ovo? Pokidao sam te, budalo jedna. Šta sam sad uzeo? Ja nemam pojma šta se dešava, kako? Nema veze. 5-3. A jebote, sve sam upropastio. Što se tako sporo kreće? Ovaj sneg jebe izgleda. Aha. To su ovo zvuci sunci ti jebem. Jebote, uživao sam se totalno ovo. To je moj. To je moj. Kakvi su slonovi jebote, ovo šta? Šta mučeš jebote, kurac krava. Ovdje je belaj. Ovdje je belaj. Već vidim. Ala, pokido.
Iza noge ove. Iza nogice ove. Ima ovdje snajpera nekih. Bilo bi dobro kad bi bilo. Ali s obzirom da ja nemam pojma kako da ih uzmem, sigurno i ne može se uzme, vjerojatno treba se otključa. Pec. Evo ga, snajper. La. Ajde, ko će nam partnera nekog? Nemam partnera, dobro. Snežić Darko. Aj debil što se gure. 9-5. Sve je krenulo po zlo. Ali daj Bože da pobedimo, barem nešto da korisno odradimo. Nema, ovi skaču na sve strane, ja ne mogu ni metar da skočim, jebote, toliko mogu u životu stvarno da skočim. Šta je ovo? Opet trči Marko 100 godina. Što ovaj pravi ove rupe? Što je bilo kad mi stao na mene? Nećemo da saznamo. Ja bi nekog da ubijem. Mučki s leđa. Zanimljivo neka čudovišta. Četvorka, imam nešto na 4. Šta je to? Ne. Nije mi jasno. Ja dolazim iza leđa izgleda. Oho. Ne to. To se zove kill. Šta radi ovaj moj robot, brate mili? Ubije robote. Robote jebote. 12-8, nije loše. Nije loše. A nije vraga loše. Kako su da... Šta sada stisnem? Pokidaj bre budale. Hvala.
Mrtav sam, pa da! Pa da! A dobro, nisam ništa. Ko je došao? Čika Vader? Kako ovaj ovdje stoji, jebote, nisam ga vidio. Hala. Pećini. Pa kad ću ja aha, dobro. Čuču, čuču, čuču. Ala, štekare. Prati mene kako možda se štekaš u ovoj mapi, nije mi jasno. Mislim, nije da poznajem igricu, ali... Ali koliko je mapa, štekaš se kod debil. Crko da boga ti crklo sve. U kompjuteru. Ovo je bilo blizu. Šta sad? Šta sad? Šta sad? Ćemo ovdje da aktiviramo to? Kako da aktiviram, a? Start. Četvorka. Skywalker. To nije dobro. To nikako nije dobro. To nikako nije dobro. Ala! Od tolike mape na mene čovjek naiđe i one-shotuje me. A ti Marko lepo iz pećine ponovo kreni. Lepo, polako iz pećine pa jebi ga dokle dogureš. Nekako ću mučki s leđa da ih... To mi ima logike. Bravo, mak. A gdje sad? Tome se nisi nadao. Victory! Tako malo. Ja se nadam da ste uživali u ovoj epizodi Star Warsa. Ne znam da li će ih biti još. Možda hoće, možda neće. Hvala lepo, doviđenja, prijatno i sve ostalo. Čekam koji je skor bio. Ne mogu. Neće da može. Pa pa.